Biraju se tri najbolje banice, ko čini stručni žiri? To će za sada ostati, da kažem, mala tajna, jer kao što rekoh, mi iz godine u godinu ono što je dobro zadržavamo, ali recimo da uvek negde pred samu manifestaciju imamo i neke iznenađenja. Mi smo do sada najavljivali ko je stručni žiri, ovoga puta će to, da kažem, biti tajna, ono što treba da znaju naši posetioci, naši učesnici, to je da će biti stručni žiri, neko ko će stvarno proceniti koje su tri najbolje banice. Mada, generalno, sama manifestacija, svi učesnici jesu, da kažem, pobednici, jesu vredni pažnje, jer se svako od učesnika potrudi da na najbolji mogući način napravi banicu, to bude i od zelja i od sira, bude na tradicionalni način, bude na moderan način, u poslednje vreme budu banice i od heljdinog brašna. Tako da postoji raznovrsnost, kažem vam, žiri za sada će ostati tajna i još po neko iznenađenje koje, kažem, Peja još uvek drži u tajnosti pa će pred samu manifestaciju da ozvaniči. Ali to je i povod ljudima da dođu i da vide koja su to iznenađenja i uživaju zajedno sa vama u zaista spektakularnoj manifestaciji koja je svake godine masovnija. Imate li podatke koliko je prošle godine otprilike ljudi došlo na banicijadu? Pa prošle godine isto je bilo ograničeno na 100 učesnika. Ali onda pa smo pod pritisak upiši mene, ma molim te, pa smo upisali 120, a sad su isto 120, ali sa mališanima. I ne znam, bit će problema, ali šta je, tu je, mora da bude tako. I samo još da kažem, prve tri učesnice dobijaju nagradu koju budu proglašene za pobednici, ali bit će izdvojene, kao prošle godine, nema da se takmiče sa udruženjem, znači ovo je Krupac, Zrno, Temska, jedno drugo, one bit će izdvojene, za njih se isto sleduju prve tri nagrade, a posebno si za... Za pojedinačno.